sam mislila da mi je dobra oprema, ali poklizava. Džaba, džaba. Baš su zimski, jel? Zimski, jel, džaba, nije dovoljno ali dobro. Vjeti. Šara, kažu, kad ne valja, džaba. Nego pomaže lode šara, ali se moraju lanci nositi, staviti na gume. Pa kako, ko mi smo ovdje, ko kamikaze? Jel da? Kako, ko rizikuje? Imam osjećaj da vi onako rizikujete poprilično. Pa dosta se rizikuje. Jel da? Mene djeca prekladni kad ne izginuši, nisu htjeli lance, ja im govorio i gole nizu u stranu. A mora se, Boga mi, previše je strmo, a ovako uličice su polske. Nego, Ramize, naši gledatelji se sjećaju priče sa vama, cima se naravno dopala, sve riječi hvale su pale, a vi nas vodite sada do vašeg rođaka. Rođak Almir Smajlović. Almir Smajlović, da čujemo i njegovu priču, on je pristao kada ste predložili yes. I čeka nas. Jel čeka da? On sad. Hajde da vidimo je li rođak imalo na vas. E, hajde. Hajde, ja ću reći pred njega bujrom. Hvala. I dalje smo u selu Višnjice, yes, vi ste komšiluk. Yes, jeste. Da. Ima rođaj farmu, mački. Ja. Ej, farmu. Da prodate ili da poklonite rođače? Poklonio bi ja njega, ne radim. Ima mi previše. Ima li bujruma? O, mašala. Kako ovako se žene lijepo ovdje u Višnjici? O, nego šta? Valjda voda. Ja sam Dijana. Ali mi je drago. Drago mi je. Drago mi je mnogo. Ima bujruma. Ima, ajde bujruma. E, super. Eto ti uđe. Evo. Kaže sve žene lijepo ovdje u Višnjici, ovo je konkurencija opasa. Ja neću se više vraćati. Nešto ima da nije voda da, dobra. Da nije voda. Zrak, voda. Ili je zrak, ne. Ili ću morat češće da dolazim. Ima, nego... sigurno. E, hajde, budu. Ja moram maču izbaciti. Ako budem često dolazila, znate zbog čega je. E, dobro, dobro, valja. Nadat ću se da je do zraka. Hajde, smijestite se. Hajde, Ramiz, beg. Hajde, Ramiz, beže. Hoćete li tu do mene, Ramize? Hoće, hajde. A hoćete li vi lijepa Hanumo kadar? Nego šta? Nego šta? E, ovo je rijetko se napo kada ste gospođe ljepše polovine. Ne buni. Tako je. I ne da se ne buni, nego hoće odmah u kadar. Inače kažu, hajde ti buju. A ti budu tu gasnu. Pa dobro, je, gledao sam ima sliče. Ima. I to neće nimalo da se snimi. A bude Boga mi šteta, kaže, kako tako lijepe nećete? Je, dobro se, ako vas neko pohvali da ste lijepi, onda zašto ne? Da, nego šta? A ja maksuz još koji kompliment, onako da se ohrabri, mm-hmm. Doduša, samo kažem ono što misli. Jes, pa dobro, sigurno. Sam iskreno. Tako je. Samo iskreno. Eh, nisam zapamtila vaše ime. Neđada. Neđada, drago mi je. Almir i Neđada, koliko su dugo u braku? Pa 25 godina. Pa mašala. Mašala. Mladi ste vi od tolike godine. Mladi smo se uzijeli. Jeste li? Pa jesmo. Pa 21 godinu. Pa ja imam 21 godinu. I ona, mi smo 2 mjeseca i 10 dana, ja stariji samo od njih. Dobro, nije bilo tu prevare, znači. Nije prevare. Iskrena ljubav. Ne, kažu, prevario me kao ona mlađa ili on mlađi, pa kažu kao prevara, na prevaru me ovaj. Ma znaš šta, ja mlad počeo onaj... Odat gore kod nje, pa više mi dojadno ići, onaj, stalno ovdje su oni preko brda, blizu, išao sam ja ono ratno stanje, predrat, pješke, gore. Onako, dosta je više vodat, ne mogu vodat, daj da se oženim. Jeste li Almir i vi rekli, trošim obuću voda, hajde meni. Ma ovdje obuća sva, gotovo. Gdje će je nabaviti obuća? Ratno stanje, ne možeš kupit. Nego da ja uštedim obuću, hajde ti, volam. Hajde, rekao ti, onaj, da mi dolazi ovamo, ne mogu ja više. I znači, to traje 25 godina, mašala. Mašala, ne urekla se. Pa jest. Šta se danas radi ovdje? Evo, kažete farma mačaka, pa dobro, imaju li još baš ih ima, ali eto neka ih, šta ćeš, moraju i one preživiti. Tako je, gotovo i nađu kod nekog, da ko osjeća. Svaka kuća ima, one znaju kod svake kuće gdje onaj, ko ih hrani, one su tu i neće nigdje. I vraćaju se, jel tako? I ako odu, vrate se. Znači, odu možda tamo do Ramzove kuće i vrate se, neće nigdje. Može se i ogriješt. Naravno, istina, o životinju naročito. Neće, mi smo imali male, onaj mali ostali mačići, četvero zgazlo im automatir. I ona, mi smo njiha odhranili i oni sad ne znaju ni za što drugo nek za nas ovdje. E, oni nemaju veze, ni o čemu. Ovamo, samo su tu, jer tači, mi, ona im najviše mlijeko uvijek im daje da jedu šta god. Šta ćeš?
Nego imali druženje, ima ljudi još naroda, ja nisam nikog srela više osim Rami za njegovu suprugu. Znaš šta, ima naroda, ona ima još gore, na primjer, to, negdje kao centar sela, tako dođi. Ona ima sad malo zimski period, pa valjda i ova korona je ovo, pa malo slabije onaj. Malo su se skrili, povukli možda, jel da? Ja, malo onaj, ali eto, bude ono, dođi onaj, druži se, eto, ono, s vremena na vrijeme, kako, ko. Nije ko nekad, nekad je to, nije, prije je to bilo, baš ono, ono hodalo se, a sad je eto malo manje, ali eto, dobro je opet. Dobro je, s obzirom dosta je one omladne odselilo odavde i tako, ona, odšlo, odšlo, ma ja odšli radit onaj vani, tako da ima dosta tih onaj porodica koje su, mislim, ono, bilo bi nas koliko hoćeš ovdje da nije odselilo, ali eto. Šta bi, Bože moj, ljudi idu gdje, mora ići negdje da zaradi sebi nešto, da je tako. Jeste li vi možda nekada pomišljali da odete? Pa, mladi ste vi još. Nismo nikada. Pa nisam ja, nisam. Nismo nikad pomišljali. Nisam onaj, s obzirom da sam i u penziji, tako, ratni vojni invalid, onaj, da nije mi ni padalo na pamet da bi išao. Znači ovdje ste bili svo vrijeme? Svo vrijeme. Jesmo, sve vrijeme ovdje. Baš u ovom mjestu ili? Sve ovdje. Znači iz Gornje Višnjice nije se izlazili? Ništa, nismo nigdje izlazili, nikad. E pa super, drago mi je. Vi ste ovdje odrastali, a gospođu rekao ste našli ste selo iznad. Ovdje su blizu gora. Da. Preko brda samo selo, oni su Kakanska opština, tu i dijelimo mi onaj, odavde sad pješke do njiha možda jedno sat vremena, 45 minuta. Preko brda. Kad bi prešao, a imao s autom, eto i tamo ima, kad ide na Bilješevo gore, pa onaj, nismo daleko. Kako ste se upoznali? U šumi. Ako vidiš u šumi. A šta ste radili? Na igralištu. A dobro, igralište. Ratno stanje, ono 92. Tamo počelo se onaj, počelo rat. Nigdje se ne izlazi, omladna, ja, nigdje ne izlazi. Imamo mi ovdje gore jedan stadion onaj. Za nogom je tu se okupljali, da, sad dođemo mi odavda iz Gornje Višnjice, oni dusi na ovo susjedno selo i oni su dolazili. I dođe gora tu i tu je u sedmici dan, dva se zakaže onaj, kad je i mi smo se tu okupljali. Ljubav na prvi pogled, baš je bilo. I ono, nogom je tamo, eto, upoznamo se ono baš. I znači, tak, ljubav na prvi pogled. Koliko je trebalo ašikovanje? Tri godine. Pa troši obuću stvar. Pa malo prije kažem, nisam više mogao dodi ovome kola. Nek ste se smilovali na kraju. Nema više što sam. Pa znaš kako je bilo, ono hoće ono rad tam vam ono predat, gužva se svako ono izbjegavaju ženice i svašta nešta. I ono zaračilo se. Pa nemaš kud ni hodat više, nemaš ti ni gdje, onda bilo je da i rizično i hodat negdje, na primjer, od tog svega ratnog tog dešavanja. Pa šta ćeš, ni vozila nisu hodala. I tada nećeš vjerovat, ovdje možda jedno, tu i negdje oko mojih generacije, možda godinu, par, pet, od pet do godinu, dvije, možda jedno pješest onaj momaka se oženilo baš u tom periodu. Sve onaj, baš zbog toga više, pa šta ćeš, nemaš kuće, hodaš, ako imaš djevojku, odeš, je bez veze, onaj, i tako da smo se ženili, eto, ono, nije, evo ja sad ta omladna, onaj, kaže, neću se ženiti ovo stanje, kaže, ovako, bo kako je bilo stanje, kad smo se mi uzimali, onaj, nisi imao markije nigdje da zaradiš, ono, poljoprivreda, kod kuće živiš, od toga, nemaš posla, nemaš ništa, rat. Ali niko nije gledao, mi smo se ženili. Sad nije mi jasno, sad radi opet, kaže ovo stanje, mislim. Nikad im nije dovoljno, yes. šta hoće? Pa to hoće upravo to. Hoće da se izgradi narod pa da bi se oženio. Yes. Mislim, ne znam, stvarno mi je interesantno to, kako smo se mi onda ženili bez posla, bez ičega. Ono, poljoprivreda što imaš, živiješ i šta ćeš, nemaš kuće. Da, ma bude da, svakako, na faka dođe, yes. Pogotovo yes. S novom mladom. Yes, mladom, novom vremenu. Jel da? To je to, donese na faku cijelom selu, ne samo u toj kući. Donese, pa donese, ima i toga, Boga mi. Zato što je sve iz ljubavi tada. Yes. Pa nema, niko ne gleda koriste, hoda njemu zbog ovoga. Nije interes bio tako neki. Tako je, tako. Ja sam se sa njom, zobavila smo se mi, ono, hodali, dogovarali se mi, hoćemo se uzeti. Mm-hmm. Nisam ja bio ranjen, nisam ništa. I eto, tada odem ja na Vlašić, išao na teren gore, odem gore i taj teren ranjen bude. I dođem ja, vratio se ja s terena, sad onaj, ne mogu, ona je meni dolazila u bolnicu i tam vam, šta ćemo, ništa, reko čim ja malo prezdravim, samo da
odmah se rekao uzimam. To je bilo čudno, naš, dosta ljudima, onaj, otkud doma. To je možda za 15 dana posle izlaska iz bolnice, ja se oženim. I onaj, ono, baš... Ali kada te neka nedaća nešto pokupiti, onda shvatiš ko je tu za tebe. Možda to vas baš povezalo. Ali imao je nedoumica, ovaj, da li ću ja nijek sam htjeti, on ruk izgubio. Ja pa rekao, možda nećeš, šta ja znam, sad je to sve. Džaba, ljubav je nadječala. Ja, ljubav je znači bila prisutna pa i... Meni to ništa nije značilo, ne daj Bože da je izgubio, suđeno nam je tako bilo. No, šaku izgubio je na gore, ranilo me u ruku. To je tada bilo, jesako. Ja sam čula da ste vi unatoč tome, što vi imate, eto, ostali ste bez ruke zbog tog nesretnog slučaja i toga, da ste odličan kosac, neko mi je rekao. Jove, znaš šta? Neko mi je rekao. Znaš kako, onaj, ja u bolnici kad sam bio, to razni su ljudi, onaj, nema ušta, nisu bili ranjavani i tako, i sad ja, onaj, ležim, gledam, onaj, šta sad čovjek, on tam ja kod kući poljoprivreda, bavit, kako ću ja preživit, na kraju kraja. Ali jedan čovjek bio stariji, onako možda imao 65 godina bio ranjen, i on meni kao, on je u nogu bio ranjen, nešto prostilne su bile ranjen, nije on bio puno ranjen. Kaže on meni, onaj, prijatelju, znaš šta ti je najbitnije sad kad iziđeš? Da ne budeš sebe smatrao invalidom. Kaže, ti samo moraš kad iziđeš da imaš, da pokušavaš i ono što je nemoguće da pokušaš sam sebe, kaže, da tjeraš da to bude... Ono, to se boriš jednostavno i tako ćeš kada najbolje to prevazići. Ja idiš u ono iz bolnice, pa ne mogu ovo uraditi, kako bi ja to radio sad, nije meni jasno nikako. Onaj, ja tražim olakšice. Ne mogu, tražim olakšice. Kad jedan ovamo onaj, komšija mi kaže, on meni imam ja ideju, napravit ću ti ja da možeš kosti. Onaj, sa kosom ovom ručnom. Koliko ćeš mi napraviti, kaže on, ništa ti ne brini, ja ću tebi donijeti, kaže onaj. Sve spremno, daj mi sam kosu, ja mu dao kosu, on je otišao, donio od meni. On je meni napravio gore, gdje je bila ručka gdje se drži rukom. On je napravio tu i krug, obložio ga spužvom, kožom, ja provučem ruku i normalno kosim. Ja sam kosio s ljudima, s normalnim odinjem, s kostima, ono, koslo se. Nije samo kosio, nego sve poslove. Nije bilo kosti. I od tada, sve živo sam ja počeo raditi. Motorku, kasnije, nadošao sam to ja sam na ideju, napravio sebi na drški gore od motorke, kažeš, provučem ruku i režim drva sa njom, traktor vozim. I prodavuš. Za auto mi je rami zvaljio, ja sam prije rata položio, uplatio vozačku. I trebao početi da polažim zaratilo se i to je stalo. Ja sad, rekao, ne mogu ja voziti auto, kako ću jednom rukom, i kažem, meni Ramiz, možeš voziti, idemo. Kaže, ljekarski, da izvadiš i da vidimo važi li ti to dole u auto, moto. I on me natjerao. I sa njim odem dole, kaže, doktor ovaj, što je bio dole, možeš ti kaj voziti bez problema, idi, ima auto prilagođeno za tebe, ako ti treba slučajno nešto, jel tako. Ja odem u auto, moto, kaže, tebi ne treba ništa, tada je auto, moto, društvo, u Zenici bilo kod njega uplatio. Kaže, sam ti treba kugla na volan, eto, radi neke sigurnosti, pošto su to bili oni mjanjički, nije bio servo, tada je volan malo ukojeg auta. I bogam ja onaj, važno mi uzmijem dodatne časove i onaj, i Ramiz mi je tu ohrabrivo me i tako to sve. Sa njim, on je bio i na polaganju, kad sam polagao i nuliram i testove i položim vožnju odmah iz prvog puta. I tako da sam ja onaj, i auto sebi posle toga kupio i vozio eto, i danas dan i bez problema. I nema da ne mogu, samo ako hoće. I nema da ne mogu. Ja sebi nisam nikad onaj stavio nešto da ne mogu. Mogu sve, pa napatim se ja. Znaš, nije to jednostavno, da. Ali ja istrajem u tome i onaj, i meni bude drago na kraju krajeva. Kad ja vidim da sam ja to sve savladao, da sam tu prepreku prešao baš sa svojim radom i sa tim, meni to bilo baš drago. Ljudi su se čudili, znaš, dosta ljudi kaže, joj, ne bi ja kada to radio što ti radiš, ne bi ovo, ne bi ono, pa šta ćeš čovjek bez obaveza, mislim, ne razumijem, to je za mene ludilo. Šta će, ako nemaš obaveza, šta, kako ćeš, mislim, moraš se nečim zanimati da bi, jednostavno, život je ljepši kad imaš neku zanimaciju. Jeste, u pravu ste, svakako. Jeste. Ali evo ja sam shvatila iz vašeg razgovora, vi ste svo vrijeme imali podršku, te supruge, jeste. Evo, hvala Bogu, jeste. I vaših rođaka. Jesam, rođaka, ravno. I to mnogo znači, oni su vama bili vjetar u leđa i kada jeste. Bi vi malo onako posustali ili nešto, oni vam možeš ti jeste, to, možeš jeste, jeste. To mnogo znači. Ma puno mi je značilo tada, jer ono, baš kad ti dođeš, ne znaš sam kućeš, ni šta ćeš, da
li možeš, da li ne možeš, kad neko kaže možeš, pa ti onaj... Onda rano je ostao i bez mate. Probaš to, to već, već je nešto. Četvrti rozak bio, roditelji rastavljeni, nina ga odhranila i baš je se muru bort. Da. Deda umro. Od, od malena znači umrat kroz život. Yes. Da, borba. Baš od malena. Uvijek borba. Ali eto, dobro je onaj čovjek, kad ima bolju, onda je dobro, može se. A vi ste pozitivni, baš Almir. Pa ja sam, ja ne... Osjeti se na vama. Ja, ja ne dam da, onaj... Je, ako padneš ono, psihički, gotov si, nema šta, onda je baš... Žaba sve, sve zdrav, svo zdravog svijeta je, yes. Da je sve... Jest. Ako fali ono, nekako u glavi, ma, sigurno. Baš. Sigurno, sigurno. Jer ja onaj, eto, u maju sam imao onaj nešto sa zdravljem problema, onaj, operisan sam u 20 dana 4 puta. I onaj, u bolnici doktor, ja ustanem ljudim u WC, on, ja jedno, kad kaže, dole na pregled, na previjanje, otišao, on kaže, on meni, mogu ti ja nešto reći, rekao, recite doktore, kaže, ja ne mogu vjerovati odakle tebi tolika snaga, kaže, kako hodaš? Kaže, rana velika, ovo ono, ima ljudi, znaš, ali ja sam sebe tjeram, ja, ja onaj, na silu, mene boli, ja jedva dođem, ali, rekao, nije to, doktore, kad kasnije on onaj, kaže, jasno je meni što si ti takav, kaže, ti si otprija, vidim ja da si bez ruke otprija, ti si kaj je to već stekao u sebi, onaj, tu upornost, upornost i kaj bolove, sve imaš, kaže, baš tu upornost da nešto prevaziđeš i ono što, što izgleda za nekog nemoguće. Kako život očeliči zbog raznih problema, nedaća, kroz yes. Što si prolazio. Sve šta me onaj, kroz da što sve sam prošao, čovjeka baš ono čeliči jako yes. I, i jačate. Da, ili padneš ili baš tako yes. Očeličiš yes. Se. Jest. Eto pričamo, da još malo se vratimo onako na pozitivnije teme, da pitam, evo, spominjali ste onako kako ste se upoznali, kako ste tu, a kada ste se uzeli, kada ste došli, kako ste prihvaćeni kao mlada, onako, kako, su, pa, kako ste se navikli vi ovdje? Pa šta ja znam, fino mi je bilo, imala sam nenu i tetku, sad njegovu nenu i od mami i sestru, da. On je kod njih odrastao i prihvaćena sam, šta ja znam, osjećala sam se fino. U selu kao nova mlada, pa, ratno stanje, ali se navikne. Se nije bilo svađe i danas dan tako traje. Šta ja znam, nisam imala nikakvih problema. Ali danas smo mi, eto, sam se uklopila, paški, četiri, četiri generacije su u kući. Znači, ima, ja ima, sad na primjer, ja, ona smo jedna generacija, da? Imam i tetka, ta još imam je s nama to, i ona je druga generacija. Imam sina, na primjer, 95. On je treća, curca 2003. i četvrta. Ali eto, svi smo onaj, ne smijeta nikom ništa, onaj, uklopljeni smo tako, da funkcionišemo dobro. To je sve tako zbog ljubavi, zbog pa te je. Sloge koju vi... Pa jest, je. Sloga je, sloga je najbitnija. Nije onda kuća niti jesna. Nije, nije. Nije ono, sve zajedno ih treba nešto uraditi, svi smo svi tu. Ja, svi smo nije, tu. Niko ne kaže... Ne puštamo sad njeg sam da radi, uvijek smo svi tu. Naravno. Što se tiče ovih druženja ostalih, mada evo vas ima dosta u kući, ono vama društvo skoro da i ne treba. Pa jest. A je li ima odjeli se sada negdje? Pa, družili se... Pa slabo, nema to tako prije. Slabije sad, ode se ono, ali slabije. Povremeno. Slabije onaj kako je prije to se hodalo, sad je malo manje. Sve je to manje. Sve. Jest. Jest. Nažalost. Nažalost, jest baš. Sve je umanjilo, ali eto, onaj, teško da se vrati ona vremena nekadašnja. A fali, Boga mi. Fali. Dobro bi došlo da fali. Onako nešto baš ponovimo. Fali. Fali, i puno fali, mislim, bar nama fali koji smo mi onaj doživjeli ta vremena da nam je bilo baš tako. I znamo tako, o čemu se to radi. O čemu se radi. Da. Nismo toliko mladi baš. Pa da. Imamo i mi fino. Ali eto. Reže, ovaj. Vrijeme ide svojim tokom, kako je, tako je. Tako je. Ima šta. Vrijeme prolazi, mladost prolazi. Jest. Ne treba ono žaliti. Po djeci se vidi koliko vrijeme brzo prolazi, Boga. Tako eto, ja sad kad pogledaš dijete, me čini juče, sad evo ga momak. Ja ovo, jučer kao vidjela sam te u pelenama, šta je ovo sada ti djevojka, šta sam onda ja? Tako nekako pa jest, se jest. Zapitaš. Ja kad odim u svoje selo ne mogu poznat tu omladinu sad. Tu se poraslo baš, slabo se viđa.
E da nam je onih starih dana, onih mladalački lutanja i svega toga. Pa jest, jest, išlo se na te feriće, igranke da, i tako. Da. A sad to slabo. A evo, a vi kada ste se uzeli, nekako bilo i ratno doba, opet niste mogli nigdje da budete, a mladi su gdje bi, pretpostavljam. I sad kada si onako nadoknadili kada je to sve prošlo, radi pa dobro, jesmo poslije toga, jesmo poslije toga, ono, hodalo je se, baš ono, poslije kad je rat ono stao, kad je bočilo, onda je se malo i hodalo više i sve. Pijace, vaša risila neka je bilo druženje, pa jes, jes bilo druženje, kažete. Znam ja koji je udišao u Čevljanović, tako slično, urač Čevaša. Neko je hodao svoje. Ko je posjećivo? Tako je, tako je. Kome je kuća onako... kuća putujuća. Vazda smo se šalu tamo na rami za vraću na levo, ja njega ne mogu da pustim na miru. Ne može, ne može, kakvi. Moramo malo, jel? Mora, danje? Ništa bez njega. Ništa. On bar ima nešto pričati s prošlosti. Ima mnogo, ima mnogo. Ima, ima, ima čovjek je. Pa mi smo, evo, na primjer, tamo onaj Lugovi. Da. Ima po, mislim, popin otić pješki. I uzbrdo ovdje uz ovo brdo tam prijeć. Pa, Bog sam zna koliko smo mi puta prešli tam na igranku. To samo Bog dragi zna. Potražila se cure tada ovdje. Ništa nama nije bilo teško otić. Sva tamo, baš su Lugovi veliki onaj mjesto. Sva ta sela, sad u onom selu igranka, sad u onom. Mi bi, nije bitno gdje. Ujutro dolazimo, svanjava se, mi se vraćamo kući. A kažu, nije tada bio problem, ba nema veze, otiče i radit na njemu, nema veze, od malo je, dan ja, se radi, pa do, ja sam znao, do, sad, dva, samo spavam, imao posla, te da. Njene dođe i kaže, joj, žao mi te probud, kaže, al moramo. Ja. Ma ništa, ja žmire, ustanem, voda, radim i spavam napola. Duša mi se a bilo ono slatko, opet nema. I opet na večer druga noć dođe, iziđemo tu, kaže, hoćemo, hajmo, opet druga noć, opet odnemo tamo. Jeste, jeste. Bila, bila su prije ona oproštajna sjela ono, u vojsku, prije rata kad se išla ono, u njena, pa to je bilo ovdje uvokolo, to je se hodalo, to je baš tu bilo... Tu napravite feričko da ispraćate nekove. Jes, to je bilo baš pričaju, ona, je, bilo ljepota jedna, stvarno bilo onaj... I obilazili se to. I nove godine i bajrami, baš je bilo prije više družine. E sad je to sve nestalo, sad ova omladna, oni jedni po tim malo kafićima gdje već izlazi, ne znaš li što. E ti ovako kad im pričaš, znaš, oni gledaju, kako to, pa eto kako, mi, nama bilo slatko, nije bilo bitno što ćemo mi par sati ići pješke po noći preko šume. Hajde kolegici u selom, što čuje, kaže, čuje mi telefon. Jeste, jeste, jeste. Nema, ne mogu da prepoznaju onu žar slatkoću, čega je to tako, nažalost. Ali evo, zato postoje ovakve priče i razgovori da oni čuju, a ovi koji znaju da se prisjeti. Jeste li za iščinu? Znam da jeste. I mi smo Boga, da je tako. Da ovako možemo, imamo neku moć da vratimo vas malo, onako, sve nas u to, u ta doba, ali eto, ne možemo ništa drugo osim razgovora. Ništa, razgovor, prisjećati se, ali eto, zato je to sve. I to je fino. I to je fino, tako, kada imaš s kim lijepo popričati, prisjetiti se, nasmijati se i vrati mi opet u realnost. Dobro, došao nazad. Sam pozitivno. Eto, ja ću se vama zahvaliti na ovakvu pozitivnoj priči, razgovoru, hvala vam mnogo na ovome. Hvala i vama što ste nas posjetili. Vrlo rado, mi vas pratimo, onaj, sve vaše emisije gledamo i tako, baš mi je drago što ste posjetili nas i došli ovdje na naš kraj. Eto, vrlo rado sam došla i ako Bog da ću se opet vratiti, pa se mi vidimo opet. Ako Bog da. Jeste li za kahu? Hvala vam, pili smo kahu, hvala vam mnogo, pili smo, jeli smo, eto vidite vi ovo, što se ja debljam, pa ne znam narodi, znači da dok ne jedem i ne pijem, ali ništa, zato vratit ću se. Pa mora se, takav je red. Pa mogu li ja neđada drugi put da dođem gladno da jedim? Može. E, ovo je više zbog priče i nastavka, ne zbog toga što bih ja jela. Koga laži? Znate vi mene, dobro. Uglavnom, nadam se da ste mi uživali u ovoj priči, evo, prisjetili smo se lijepih dana i vremena. Duša mi se onako ispunila, vjerujem da je i vaša, i samo ću vas pozvati da i dalje ostanete uz program televizije Tata Brada, pratite sve naše priče i ukoliko budete imali neki prijedlog, htjeli da nekoga posjetimo i snimimo, pa javite se, doći ću, nije problem, može, može gdje god želite. Može. Može, jel tako? Hvala vam na pažnji i lijepe pozdrave, šaljem ponovo iz Gornje Višnjice. I da vam kažem da je Dijana još ljepša uživo. Jaj, to! Hvala puno!
E sad sam sretna. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.